Jako teška utakmica, pre svega zato što je ekipa koja zna da igra, vrlo iskusna ekipa i mislim da smo da su nas uveli u svoj neki ritam koji nama naravno ne odgovara taj spor ritam i volimo da igramo brzo u tranziciji. Tako da smo tek u drugom poluvremenu nekom agresivnom odbranom i kontrolom skoka uspeli da se odvojimo i na kraju slavili, ali jedna jako teška utakmica za nas pre svega. To je to, ništa, sad spremamo se za Bakim Berce u nedelju i nadamo se da se vraća Valinska u nedelju i da ćemo probati da pobedimo i tu utakmicu. Hvala, evo moje pitanje za Stepu. Ako ne, hvala Stepo. Trener Nenad Stefanović, verujem da će samo da doveza final. Pa to je to. Čestamo igračima pobedi, nije bilo lako, sigurno. Aleksa je već rekao ono što ratno i vi znate ili ste videli ili se informisali. Teška utakmica, ono da kažem, već kad smo Breogan prošli, standardno po starom dobrom srpskom običaju, svi ti čestitaju već plasman u Ligu šampiona, a ti imaš još dve utakmice, kao da će to sami da se pobede i naravno da nas je to malo poremetilo i dobro otvaranje, možda nam nije ni odgovaralo, jer smo se brzo opustili. Protivnik nema šta da izgubi, oni imaju već jednog predstavnika, dosta promjena odbrane, sad ti u ovom ritmu kad je dan za danom nemaš ni vremena baš da postaviš sve što možda želiš, tako da smo se trudili da ne dajemo mnogo informacija, da ne opteretimo igrače i za nas je sve ovo novo. Znači utakmica zvanična, dan odmora, nova utakmica, tako da se svi još negde, da tako kažem, tražimo, ali da skratim priču, zaslužena pobjeda i imamo dan odmora da se pripremimo za nedelju dobro i da probamo da pobedimo. Hvala lepo, da imate neko pitanje za trenera Nenada Stefanovića. Milan Caković, televizija Arena Sport. Trenutno, čestitke na drugoj pobedi u ovom kvalifikacionom ciklusu. Premda je za mnogi timove u Evropi ovo predsezonski ciklus, za vas je sezona počela mnogo rano, ovo je za vas već takmičarski deo. Slična utakmica u tom smislu da ste u trećoj četvrtini prelomili rivala.
drugačija je bila utakmica sa Bregovom, drugačija ova, drugačiji protivnici. Koliko ste na to ponosni, s obzirom na to da to radi ekipe koje su zre i koje su zajedno dugo u sezoni? Super observacija. Mučili smo se dosta s tim prošle godine u nekim utakmicama, u nekim smo u drugom delu sezone to pokazivali. Sigurno da kad kreneš pripreme 1. augusta, svi će reći vidi ovog ludaka, ono što kreću tako rano, i utakmice koje smo igrali prijateljske su možda negde i jake i prošle godine i ove, za to što smo mi trenutno, ali dobro, mislim da uz puno sati u sali, uz dosta priče i uz takve neke utakmice smo došli do tog nivoa da eto smo ove dve u trećoj četvrtini, kao što si rekao, prelomili. Bitno je uvek otvaranje treće četvrtine. Danas je možda bilo jako bitno što smo poluvreme završili dobro, iako nije izgledalo dobro, tako da sigurno da sam zadovoljan sa tim da smo, da kažem, negde na vreme prelomili utakmicu, eto, tako da. Moram da pitam, i Trent Frazier pokazuje zrelost, verujem da ste znali zbog ove teške situacije sa Valinskasom da on mora da odigra odgovorno. Vujičić, pokušali ste, nije se snašao tih par minuta, verovatno ste tada znali da Trent mora da to izgura. Koliko ste ponosni već sada na njega, s obzirom na to da je možda izvukao taj deo utakmice? Sigurno, jesam, rekao sam odmah to i posle utakmice, imamo dobar odnos i otvoren, on je mlad momak jako, dolazi iz koleđa, znači zaista prvi neki sudari sa ovakvom košarkom, iskreno budem, najviše zbog njega sam i zakazao 8 utakmica prijateljskih, iako smo 6, mislim da je možda bilo i dovoljno, tako da napreduje iz dana u dan i mislim da može još bolje, tako da eto, već sam mu rekao da nije ovoliko imao asistencija celu koleđ karijeru kao ove dve utakmice. Hvala. Lalo, izvoli. Pitanje je baš vezano za Trenta. U ove dve utakmice smo videli da nekako on u prvom poluvremenu uglavnom ne gleda toliko na koš, gleda na saigrače da razigra ekipu, pa da li ste mu možda u poluvremenu rekli da on preuzme malo pošto da je mnogo više išao na koš, yes, ne toliko šutem nego prodorom? Jeste. Pa oni su malo i prvo poluvreme, skoro su ga odvajali, bili na centru, tako da možda i nije bio u nekim situacijama, ali tražili smo mu svako da bude agresivniji. Znate kako, ja negde, verovatno sam najagresivniji prema playmakerima, najviše očekujem njih, tako da slično kao sa Brajsom koji je došao prošle godine, krenemo da ga bombardujemo sa milion informacija i onda on u jednom momentu maltene pukne, ali prilagođava se i ide brzo. On je i na početku koleđ karijere, Milan verovatno zna, igrao i beka više, znači nije toliko playa, tako da treba malo vremena, ali okej, mislim da je ovo neka prava mera da doprinese poenterski, a opet kažem i 12 asistencija juče, 10, ili tako, ili 11, super, super. I još jedna stvar, negde sredinom treće četvrtine, ja mislim da je bilo recimo 77, 71, imali ste jednu onako burniju reakciju na klupi, pa da li mislite da je to onako malo pomoglo da konačno se prelomi, jer do tada je već i to bilo nekako 10, 12, pa se oni vrate na 7, 8. Da sam dođeš šta za tu reakciju. Tehnička klup igrača? Bila je tehnička, da, ne znam da li je bilo tada, ako mislite na time out, je bio posle toga, a ako nešto može da me iznervira, to je kad se na slobodnim bacanjima ne zagradi. Eto, znači mislim da se kontrolišem dobro, iznervirala me tehnička i nezagrađivanje, jel mislim 10 razlike vodiš i ljudi ti pokupe na bacanju, skok i daju koš pal, mislim baš nema nikakve potrebe za tim, ali dobro, ajde, mislim opet kažem, mladi su momci, mislim možda se negde danas najbolje na Manojloviću, Šaranoviću i Vujčiću, oni sad imaju neku sami potrebu po sebi, da oni sad bi kao trebalo, ali nema Valaja, da doprinesu, a nismo im ništa nametnuli. Mladi smo, mislim, stvarno, pojedini, ne svi, naravno. Tako da, ako je to izazvalo, onda ćemo u nedelju u prvoj četini. Hvala. Pavle? Da se nadovežem, kad pominjete mladi igrači, koliko može da im znači da igraju sa ovako fizički jakom ekipom, koji bio sve vreme, ono? Kako ne, kako ne. Svaka utakmica njima znači iskreno aba ligaški nivo i sve što je iznad toga ili u liniji sa tim,
svaka im znači stvarno, mislim i trening im znači dobar sparing, koga već nemamo jedno 7 dana, nemamo vremena za to, tako da se to možda na njima najviše vidi kad je utakmica. Znate, ovi stari igrači neki su i naviknuti, neki imaju iskustva, znaju da se malo iskontrolišu, ja mislim da mladi igrač ako ne trenira redovno, tako da eto, ali znači će svakako naročito ako uđemo. I šta je s Moniskasom? Privatni su problemi u pitanju, ono, ne volim što se kaže da, da nešto pričam. Hoće ja, možda biti konkurencija za najbolji? Trebalo bi da bude, ali ono, 50-50. Tako da. Još jedno pitanje, nećemo da... Može, ljudi, to smo. Pozicija 4, vjerovatno su svi mislili da Tasić, koji je stvarno bio jako važan za vas sezonu s Brajsa, nakon njegovog napuštanja tima, da će da bude jako ranjivo. Večeras na svoje segmente Bić, Stepanović, kapiten Erandžić, sjajni, imali su svoje momente, svako od te trojice, koliko vam je to bitno, verujem da ste gledali Bakim Berse, imaju mnogo atletike tu, jeste, i da li vam to daje pozitivan talas za nedelju? Kako ne, mislim, apsolutno su sva trojica, imam poverenja u njih, Erandžić je možda više na trojici bio, da kažem, u prošle godine negde i silom prilika je morao, znači, naravno, mi smo i dosta prijateljskih, s obzirom da se Pavićić povredio u nekoj srednjoj fazi priprema, pa dok smo reagovali s dovođenjem Jankovića, čak smo i neke jake utakmice dobili iz dve četvorke, igrajući sa Bovom i Šonetom i Stepom u paru, tako da, ok, raduju me, verujem u njih, mislim da je za nas dobro što su sva trojica različiti. Tako da, Tasa je, znamo kakav košarkaš i donosio je mnogo dobrih stvari, ali verujem da će ovi momci uspeti da negde nadoknade njegov odlazak. Ja smo završili. Ja se izvinjam za ovo. Ništa, pre svega bih hteo da vam se zahvalim što ste ispratili prva dva dana turnira. Hvala. Očekujemo nedelju da bude i u još većem broju, ali zapamtili smo ko je to bio od početka i vrlo cenimo to. Hvala vam, nedelja 19:00, ponovit ću još jednom, finale Bakenbers, FMP Meridian, i nadamo se još jedan korak za Pantere do željenog plasmana. Hvala još jednom. Vidimo se.